to nadamo se da će se to sve rešiti. Hvala puno Bojana na svim ovim informacijama i uključenju iz Sombora. A sada idemo u Bačku Palanku. Mnogi Bačkopalančani prvomajske praznike provešće u specijalnom rezervatu prirode Bagremara, tačnije u delu šume gde se nalaze klupe sa stolovima za roštilj u blizini odmaralište Crvenog krsta. Tamo je naš Miroslav Karanović. Jeste, Miroslav, da li je sve spremno za prijem velikog broja ljudi koji će sigurno provesti prvomajske praznike u Bagremar i možemo povesti i pse iz Sombora i sve uskladiti zajedno tu na Bagremar i da se svi lepo družimo. Tako, Miroslav? Tako je, Dragane, pripreme su u toku, trava ovde na Bagremari je pokošena, očekuje se tretman protiv krpelja, stižu mobilni toaleti. Detalje će nam reći Branislav Šobot, sekretar Crvenog krsta, jer ovo je odmaralište Crvenog krsta. Dobro jutro, hvala što govorite za RTV. Evo, dakle, pred svaki 1. maj volimo da vas posetimo, jer ovde je zaista priroda fenomenalna. Šta se dešava, šta očekujete? Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Pa evo, kao što ste i najavili, košenje još malo treba završiti, malo nas je omela kiša ovih dana. To će danas popodne i sutra već biti završeno, da bi moglo da se odradi sutra popodne i u subotu tretman protiv krpelja, ali bit će suvo, jer ne može se po vlažnom vremenu to raditi. Tako da, ono što se nas tiče kao dobri domaćini, ovdje nama pripada samo jedan deo koji koristimo i mi, i drugi deo predškolske ustanove Mladost. Ovo izletište i sve naravno pripada lokalnoj samoupravi i opštini Bačka Palanka, ali mi smo tu i normalno i u redu je da održavamo ovo, da čistimo, da sredimo koliko možemo i koliko je u našoj moći. I tu tražimo stalno pomoć od naših sugrađana da ne ostavljaju smeće, da ne bacaju svuda, jer nemamo mi ni ljudstva, nije nam ni posao da ovo sve čistimo, velika je to površina i nailazimo na razumevanje, tako da ćemo uz pomoć lokalne samouprave obezbediti još kontejnera, obezbedit ćemo za svaki sto da imaju džakova za smeće, redarska služba će biti pojačana i pre i popodne, tako da ovde neće moći kao inače, što ne može zatvorena rampa da se prolazi u automobilima, tako da su nam deca bezbedna i prosto, evo, samo da bude lepo vreme i neka uživaju naši sugrađani u ovome. Koliko Bačkopalančana se očekuje u nedelju ovde na Bagremari? Pa ja verujem da će ove godine biti preko tu, i ne znam, to je prepuno, to je 500.000 ljudi bude, tako da nemamo pojma stvarno koliko je, i mobilni toaleti stižu, zato što još nije završena dokumentacija za prolazak kanalizacije da se napravi ovde pravi toaleti za građanstvo, i to lokalna samouprava polako radi, jer objekti dok se to sve unese u katastar, sve ima neku svoju proceduru, ali evo, ovaj prostor je sve lepši i lepši i trudit ćemo se mi koliko je u našoj moći da ga održavamo u najbolje mogućem redu. Evo i mi dok čekamo ovde, primetili smo pojedini sugrađani dolaze, pa obeležavaju teritoriju, rekao bih uzalud to čine. Pa znate kako, ovde je neki dogovor da od subote ujutru mogu da dođu da sebi rezervišu mesto. Neki su došli, bili su u ponedeljak, utorak, žele ljudi da obezbede što bolje mesto, međutim, mi im sad savjetujemo da to ne rade, pa u subotu dođe. Nekada da treba ovde sad da kao opšte trke da bude, ali prosto koliko toliko ima stolova, gde nema stolova, ima drveće, mogu da donesu svoje stolove, kao što su donosili u Karađorđevo ili na Bent pored Dunava. Tako da ima prosto prostora, jedino što neće moći da pale vatre i da okreću prašiće, jaganjice ili roštilj na mestima gde to nije dozvoljeno. Prosto ovo je šumo i ovde jedna mala varnica, može naprijed, bez obzira što nam je vatrogasni dom blizu. Ovde su četinari, ne dao Bog da se nešto desi, ali mislim da se to neće desiti kao nikada do sad. Nijednom bit će opominjeni svi koji tako budu radili, pa ćemo jedna takav način sačuvati ovo. Ovde imamo sazidane roštilje, je li tako, koji su predviđeni za to? Tako, ima sazidane roštilje, nažalost, svoje vremena su bili sa rešetkama, pa su, eto, neodgovorna lica pokrala to i tako da, koliko ima roštilja, ima koliko nema, donesu svoje žice, mogu pored i tako da ćemo svima koliko možemo da izađemo u susret da to bude pravi, onaj 1. maj, pravi odmor za čitavu porodicu. Svedoci smo godinama unazad da slika nakon 1. maja često bude katastrofalna u smislu otpada koji građani ostave za sobom. Znate kako, uvek imate neodgovorni koji misle da mogu šta hoće i mogu gde hoće i mogu kad hoće. Ja, sve manje je takih stvarno ljudi, ne mogu da kažem da naši sugrađani su takvi, bude toga svega, zato se trudimo da svi dobiju i džakovi, sve da rekaju, zato nemamo ni kontejner džakove, pa da bacimo. Neko to ponese od kuće, mislim, prosto to je sve do nekog opšte kulture.
ali ovaj, stvarno kada je sve manje takvih ljudi i ako ih nađemo, tu će biti redarske službe, bit će opomenuti jer nećemo dozvoliti da zbog par pojedinaca drugih gosti ne mogu da uživaju u ovom lepom ambijentu. Hvala lepo. Branislav Šobot, sekretar Crvenog krsta, govorio je za jutarnji program. Jovana, Dragane, dakle, specijalni rezervat prirode Bagremara očekuje goste. Imamo bend pored Dunava i Karađorđevo. Pa izvolite u Bačku Palanku. Kako nećemo? Dolazimo u Bačku Palanku. Jako mi se dopada ovaj program. Naravno. Da, da. Odličan predlog. Hvala Miki, hvala na pozivu. Odazvaćemo se.